Pozdrav svima, Nenad M ovde. Pošto mi non stop stižu pitanja o Binatexu, uglavnom ste me pitali za strategiju za uspešno trgovanje, pa sam odlučio da napravim ovaj live gde ću vam pokazati jednu strategiju uživo. Pa, pažljivo gledajte sada šta ću raditi. U ovom trenutku na računu imam $213,37. Da bi vam pokazao kako strategija funkcioniše, za početak uzet ću $5, na primjer, u bilo kom smeru saobraćaja, kladit ću se da će cena opasti. Da, podsjećam vas da ovde imate i video treninge koje vam puno mogu pomoći. Dakle, ostalo je nekih 20 sekundi pre kraja, da sačekam. Ok, kao što vidite moja opklada je tačna, mada ovu sam lupio, čisto da vidite strategiju. Zahvaljujući prošloj opkladi, ja se sada trenutno nalazim na 397. mestu igrača na turniru, jer je ovo bila moja prva opklada danas. Dakle, ovi ovde koji su među prvima dobijaju mnogo veći bonus, a bonuse osvajate tako što dobijate opklade. Što ste više precizniji, to se bolje rangirate i onda zarađujete dodatne bonuseve. Ok, na ovoj trenutno ima još nekih 50 sekundi, trenutno vodim. Ali ne, ide sada u drugom pravcu, ostalo je 30 sekundi. Grafik je generalno otišao na dole. I sada, kao što vidite, izgubio sam opkladu od $5. Sada ću uložiti duplo, $10. I ići ću da će cena skočiti na gore. Kao što vidite, za sada ide na dole, ali je ostalo nekih 50 sekundi i ide na gore. Tako da je moja opklada za sada dobra, ali potrebno je da izgubim kako bi vam pokazao strategiju u akciji. Tako da sačekat ću malo, vidim šta će se desiti. Trend opada. Ostalo je nekih 30 sekundi. Grafika opet raste. Ako moja strategija znači radi na ulog od $10, zarada će biti 18. Evo ga nekih 20 sekundi pred kraj. Za sada pobeđujem. Ne, palo je. I moja opklada je sada izgubljena. Znači, izgubio sam $10, ali sve je okej. Sada ću na sledećem koraku napraviti da se moj gubitak povrati i plus ću zaraditi dodatno. Za ovo uzet ću $25. Da sačekamo samo malo da dođe do pravog trenutka. I krećemo. Stavit ću da raste. Kao što vidite, od prve sekunde grafik raste. Sada na mom nalogu ima 177,37, u slučaju pobede imaću $45 dodatno, ali sam sada siguran da ću dobiti. Ostalo je nekih 35 sekundi, grafik raste.
još nekih 15 sekundi. Evo 10 sekundi, ide malo na dole i još malo na dole, nadam se da to neće uništiti moje planove. I evo, sada znači zaradio sam $45, tako da na nalogu imam 222,37. Dakle, ova strategija što sam vam sada pokazao ima čak i svoje ime i zove se Martingale strategija. Osim što sam zaradio dodatno sada, kada refresham, vidjet ćete da sam dobio i dodatnih 20 poena, što me je pozicioniralo na 207. mestu. I naravno nastavit ću dok ne dobijem bonus. Znači, obavezno pogledajte ova video uputstva koje imate na sajtu. Imate tu puno stvari koje možete da naučite. Ovo što sam vam ja pokazao se zove Martingale strategija. I to je ujedno i sve za ovaj live, pa pokušajte ovu strategiju i vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!